Evo, kažem dobroveče. Evo nova vest. Pošla sam sa mužem kući odavde sa protesta. Ušli smo u 26. i za nama su ušli jedan policajac i policajci i policajka. Pokazali su značku i tražili su da siđemo na prvoj stanici. Tražili su vam da siđete? Na prvoj stanici. Tražili su lične karte, fotografisali su njih. Pitala sam zašto, rekli su da su nas videli na protestu, uzeli su lične karte, uporediće, šta ja znam, da li sam nosila oružje, ja sam pitala zar ja nemam pravo na protest, da, ali samo na miran protest. Međutim, ono drugo čega se ja plašim, da ovo počinje progon nas, običnih građana koji smo na protestu i eto, htela sam da vas obavestim da znate šta se dešava. A kako ste se osjećali u tom trenutku? Još uvek tresem se od straha, mislim, nepresrećno. Ne dešava mi se to. Da, ja sam zgranut. Nikakav prekršaj nisam napravila. Zašto bi me iz autobusa izveli da mi traže ličnu kartu, bojim se da će da mi dolaze na vrata. Mislim, progon će verovatno početi prema svima nama. To je moja pretpostavka, ne znam. Da. A šta su pitali, ovo što ste rekli, samo su to pitali? Da, da, uzeli su lične karte i fotografisali su, nešto su rekli da će oni da uporede. Ne citiram, taj je smisao, ne mogu tačno da se setim svih reči, oni su bili korektni. Međutim, ono što mene plaši, kad ja pođem kući, neko me prati i traži moju legitimaciju, eto, to me zaista plaši. Ja evo sad apelujem na advokati da se jave na Srbin Info, ne samo da pomognu ovakvim, da daju savjeti šta da se uradi, ali da neko izađe u javnosti i kaže da li sme na ovakav način policija da presreće ljude, odnosno kad mi možemo da damo ličnu kartu, da li imamo pravo da odbijemo ličnu kartu. Šta trebamo da tražimo? Vi pretpostavljam nikad niste imali ni krivičnu ni prekršajnu imovinu. Vi ste običan građanin, to u smislu. Nemate čega da se bojite pred zakonom. Nemam čega, ovo je protest protiv svih ovih zala koje nam se dešavaju, protiv 5G, protiv vakcinacije i svega što se dešava poslednjih godina. Ja izlazim da izrazim svoj protest mirno. Ja ću da vas uplaši da sutra ne dođete ovdje. Hvala vam. Za. Ništa neće da me uplaši. Stvarnost je strašnija od svake pretnje druge. Ništa, hvala vam i na hrabrosti i na ovom zaključku. Mislim da je to... Imam dozvolu da isečem ovaj deo da objavim kao poseban. Kako vi hoćete? Hoću kao poseban deo ovog, pošto to ovo traje. Ništa, evo, mnogo čuo sam. Ali pitat ću mi i za vas. Da, ali sad sam ja stvarno zgranut. Jel oni imaju pravo zakonske? Sad ga snimaju, ide priča da je kao zabranjeno okupljanje zbog korone, znaš. I onda će na to ići deo varijanta da kažnjavaju. Ovi snimci što ih imaju, što nas snimaju, nisu validni, ali druga je stvar kad ti zaustave legitimišu. Ne bi trebali, ne bi smo jedan slike u ličnu kartu. To ne može ni dozvoliti. Znači... Ja sam mislila da je to zbog maske. Ja ne mogu da je nosim, imam astmu. Ne, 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 nego generalno hoće sad ono kao da su vršili provjeru identiteta, pa onda je legitimisanjem bila prisutna na skupu, pa onda je eventualno prekršeno da kažnjavaju. Nisu. Ali ovako samo to da nas snime, da smo na skupu i to mogu koristiti u operativne svrhe, ali ne mogu koristiti na sud. Aha, to je dobro da se zna, dakle, ali... Znači to, našli smo neku začkovicu, ali super, idemo odmah svi u postupke, pa ćemo to da im oborimo vrlo... Imate neki savjet, jel može čovjek da počne snimanje, jel ima pravo? Šta? Jel ima pravo na primjer mene ako startuje tako policija? Snimaj ga obavezno. O, odmah, imam pravo da tražim kao građan i ime i prezime da kažu snimku. Ma, dobro, da ga snimaš sve. Da. Ne, naravno, morate se vidjeti kao policajac da kad se zostaje. Ne, mislim, ja razumem kad neko pravi prekršaj ili u pokušaju prekršaj da ne... Da ne daje razlog, ali ovo mora da navede, pretpostavljam, razlog. Dobre, uvek mora da da razlog, ko si ti bre da ne zustaje čovjek. Ja znam da li si ti policajac ili si neki kriminalac da ne zustavlja na pljačka. Dobro da ste dali savjet kao pravo. Tako je, tako je. Ljudi, nemojte uopšte da nasejate na njih.
ovaj, oni rade svoje pritisak, sad su konstituisali skupštinu, pa računa da ima, ali džabe mu skupština kad mu je lažna skupština i nelegitimna i nezakonita. Kada očekujete da krene? Jel? Mislite da će zbog Kosova uskoro da... Ma, vidi, što sam ja hapšen. Ja sam hapšen zbog onog spiska što sam najavio, kad tebe što sam rekao. A ne zato što je Paradajz trebao da leti? Pa mislim to više, najviše žulja taj spisak. Je pogled danas ovaj Branko Čečeno, dakle iz Cinca. Svaki dan stižu kontradiktorne informacije iz uprave za sprečavanje pranja novca. Te ima spiska, te nema spiska. Svi su se uzvrtili, isprepadali. Jasno je šta je problem i šta je žulja. Znači, moje informacije koje iznosim su apsolutno tačne, a to ne odgovara nikome u ovoj državi i onda smetam i onda daj ga skloni nekako ga učutka i šta ćemo i kako ćemo. Znači, kad nema noga, onda neko drugi može da izađe, da muti vodu, da osvaja neki teren, da eventualno dolazi, daje izjave, zuzima proteste i tako. Da, zanimljivo. Kako su velike oči, znaš, onda ti se od paintball puške pričinjava kalašnjikov, od jajeta ti se pričinjava bomba, ne znam, od paradajza ti se pričinjava bazuka, od balona sa vodom ti se pričinjava nuklearno oružje. Da, kad smo kod prekršajnih prijava i samo ovi ljudi što su dobili po 5000 dinara. To je, meni je, koliko je poznato, ima preko 300 lica koje su oni stavili na spisak. Mene su isto kaznili za 27. Naravno, nisam platio, nego sam se žalio i idem na prekršajni sud. Idete, to je vaš savjet, da ne plaće ljudi. Tako, niko da im ne plaće. Znači, svi idemo na prekršajni sud, dovedemo po 10-20 svedoka, mislim, naš to liči. Znači, na taj način jedi. Da, i da teretimo onda policijske službenike neka dolaze da i oni da dokazuju. Ali ti meni dokaži kad sam ja blokirao. Pazi, meni 27. da smo blokirali, to je onaj dan kad smo doneli kamion, 27. Ne. Znači, ovdje smo dovezli kamion, Vina, ja govorim odavde, da si ti mene vidio ovaj na ulici. Nije. Meni baš policajci. Kako će to da dokažu? A opet kažem, snimak nije dokaz. Nisam znam, znači snimak? Pa nije, znači nema veze što su oni našli kombinaciju, ali polako. Samo na sudi i polako. Sudi, odlično. Tako, ja najviše volim, znači sud, oni misle proti mene da vode ovaj postupak, a u stvari iskoristi se postupak protiv njih. Tako i svi ovi koji su mene tužili, u stvari su postali lovina. Tako i u krivici. Evo, znači, mnogo stvari da isplivaju, pogotovo, pazi, kao sve dok dužan je da govori istinu. Istina je rastegli pojam. Pa neka, samo neka dođe i neka ovaj, odgovori na pitanje. Kako god ko hoće, nemam ja taj problem. Samo neka da odgovor. Evo, pitao sam ovdje sve ljude, pitat ću i dalje, da li se bojite Aleksandra Vučića? Pitam, ne znam zato što... ja mislim da se njega ne boji. Možda ga se boji Marko Đurić. E, zanimljivo, evo, ja postavim vama pitanje to da li se bojite Aleksandra Vučića i stiže telefon sa nepoznatog broja. Vučić gleda i zove te. Ne znam, ali stvarno ljudi koji se deje. Evo, već dobija tikove, znači, kad ono gleda Srbin info, gde ovog noga stalno snima, šta će sad da kaže. Nije, ovo je dobar, loš zavod. Ne, ali sad... Da li treba se bojiti ovog režima u tom smislu? Ne. Zato što dosta u komentarima ljudi kaže došao bi, ali se bojim ili sve ove priče. Pa... No, čega ljudi da se boje? Čega ljudi da se boje? Pazi, možda zamisliš da jedna akcija za, o ponedeljka, bez obzira na broj ljudi koji su okupili. Možemo znači, da pre, kaže, može. Zanimljivo piču, prenos puca. Znači, počeli su da koriste, evo pre. Da, recite. Ima sad akciju paintball, jaja, paradajz. Svi resursi gradskog SUP-a i bije na teritoriji grada Beograda angažovani su bili 10 dana najmanje, možda i duže. Isključivo na toj akciji. Sad pazite, dva auta stalno u moje prati. Znači non stop moraju da se menjaju. To je veći broj operativaca. Onda pokrivanje svih mojih kontakata. S kim god sam se video, stavljaju ga na mere. Kod koga god sam otišao, stavljaju ga na mere. Provere. Znaš ti, koja je to logistika? Nekoliko desetina ljudi koji su oni pratili. Pa to je ozbiljno opterećenje za celokupnu policiju i celokupnu Beograda. I tog samog dana, gdje su svu moguću policiju dili. Znači, vanredno stanje, oni su se pogubili, nisu znali šta rade, a onda zamisli koje kod njih hoće gluposti da oduzimaju ljudi jaje. Da, jedno jaje. Jedno jaje, dva jaja, tri jaje. Znači, nisu mogli ljudi da veruju.
kakve mi gluposti radimo. To otprilike to bio njihov komentar i ono kao za anale, tolke godine policijske službe, svaki je rekao, neke druge ljudi, policije sveta je. Došao sam na znači, situaciju da sam oduzimo jaje. Sam sve, brate, ono tužioca, nalog oduzmi jaje. Zamislite to, zamislite tog tužioca. Znači, ja i na stranu policaja, šta ćemo raditi po nalogu tužioca? Hoću u tom rangu, u rangu jaje. Tužioca kaže, ne, oduzmite jaje. Šta ti imaš, Bože, gospode, mislim. Nemoj, držiš moje jaje, znaš.